koordinano to pitanje, kao, brate, ko ti je najslabija karika u kući, šta misliš ko je najslabija muzičar? Da, brate, jako debil. Da. A ja, ja sam rekao, brate, najslabija karika mi je Željko, ali Željko, brate, su ono, Mljara ovdje najviše kida. Da. Da, da, ono, da, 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 da napreduje da. Sve. I super je momak i sve. Pa ne znam, ja sam po njega zapazila samo taj trud i napredak. Uopšte nisam zapazila koliko je možda loši ili bolje, moment naš u odnosu na druge, nego jednostavno ono... Naš, koga god da si rekao, vrate ono, da, da. Mogu sam iz svake kategorije da dam po jedno. Da. Za koga ja. Pa to, pa to. To sam ja baš razmišljala, sad radim sam bilo u zonu, jebate, znala sam da kažem nešto drugo, ali aj, pa nema već. Isto, isto. Znaš, ono ti prosto u trenutku kad te dam u hodi s pitanjem, ne znaš. Znaš, onda prosto u trenutku kad te dam u hodi s pitanjem, ne znaš. A što to bude? Pa da, ma jebi. A što sam rekao njega, znaš ono? Ne znam, baš mi je to, brate, bez veze. A jeste, stvarno smo se mi ovdje koliko god ne, jedni drugi možda nekim situacijama negativimo, ne svičujemo nešto. Ja kapiram da smo mi skapirali u stvari koliko smo se svi vezali. Da, da, pa da. Kad su oni otišli, kad, je, kad je ova, brate, čaplja došla, brate, da. Onda smo tek skapirali koliko smo...